Vaterpolisti Srbije očekivano su pobedili reprezentaciju Slovenije, tako da u boljoj atmosferi će dočekati meč osmine finala koji će biti na programu u nedelju. Vaterpolisti Srbije obavili su formalnost protiv slabe Slovenije i pobedili 17:6. Po četvrtinama bilo je 5:2, 2:3, 6:1 i 4:0. Najefikasniji u redovima naše reprezentacije bio je Strahinja Rašović sa 4 postignuta gola, dok su se po dva puta u strelce upisali Drašović, Vučinić, Vico i Viktor Rašović. U timu nisu bili najiskusniji Mandić i Ranđelović, a kapitan u meču bio je Strahinja Rašović. Pa ne možemo da budemo zadovoljni. Nažalost, opet prve dve četvrtine uspavanost, nekoncentrisanost pre svega u odbrani. Mi ne možemo dopustiti takav pristup, jednostavno. Treća, četvrta četvrtina, malo smo svi probudili, mada sam dao određene zadatke koje su donekle ispunjeni, ali sve u smislu buđenja ekipe. Sigurno da i dalje postoje problemi, ali vidjet ćemo. Bitno je da, nadam se da se pod navodnicama atmosfera vraća u tim i u suštini imamo dan i po da se dobro spremimo za osminu finala. Jeste, posle onakvog poraza očekivali smo da ćemo biti i dalje u blatu, pogotovo u početku utakmice. Međutim, mislim da smo do kraja uspeli da uspostavimo neki ritam koji moramo još da nadogradimo ukoliko mislimo da u ovoj knockout fazi mislim da tražimo nešto. Utakmica osmine finala Srbija-Francuska na programu je u nedelju od 20 sati i 30 minuta.